Eto, malo i da se nasmejemo, a ovako ekstremnim temperaturama, kako u svetu, tako i kod nas, razgovaram sa mojim današnjim gostima. Pre svega to je Nedeljko Todorović, meteorolog iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Dobar dan. Dobar dan. I Vladimir Šobot iz javnokomunalnog preduzeća Beogradski vodovod i kanalizacija. Hvala i vama što ste došli. Nedeljko, rekla sam pre svega da ću krenuti od vas. Kakvo nam je ovo leto? Vrlo atipično. Ne bih rekao odmah. Vi ne biste rekli da je vrlo atipično. Gledajući kao građanin, znači nezavisno od struke, a plus gledajući sa stručne strane, mislim da je ovo tipično leto. Čak nije ni ekstremno toplo. Možda je srednja temperatura, to je ona od minimalne maksimalne, pa kažemo neku srednju temperaturu, nešto malo više. Ali atipično upravo zbog tih velikih temperaturnih promjena? Ne. Od uvek su bile te rasponi temperatura. Jun je bio topli gledajući srednju temperaturu za 4 stepena, gledajući neki 100-godišnji prosek, ali nije bilo onih ekstremnih temperatura preko 35. Evo i sad u julu nemamo ni jednu temperaturu preko 35. Mislim, pre svega za većinu mesta Srbije, pogotovo za Beograd. U junu je samo, početkom 1. ili 2. jula je u Nišu izmereno 37,3, da kažemo. U Beogradu nije dostiglo ni 35 stepeni, što se događalo i ranije godine, ali ne svake godine, nego samo povremeno. Tako da mislim da ovo leto, gledajući ekstreme, nije ekstremno što se tiče temperatura, bilo je ekstremno što se tiče padavina u maju i junu. Upravo to ćemo i da pričamo u nastavku, ali hoću da mi prokomentarišete i ove ekstremno visoke temperature u Sjedinjenim Američkim Državama. Čak i u Engleskoj su temperature preko 30 stepeni, na šta Englezi zaista nisu naviknuti. Tako da u tom smislu jeste atipično leto. Pa ne bih rekao ni to čak. I kod njih se povremeno toku leta događaju dve, tri epizode. Povremeno, ali vidite, to je baš povremeno. Pa upravo to. Imali smo jednu epizodu u junu i sad imamo jednu u julu. To je od nekoliko dana vrućina za Britance, to oni izdrže. Desetak stepeni. Mnogo je značajnije što je, i to je, da kažem, raspodela temperaturnog polja ili uobičajenih vremenskih prilika u Evropi, u Španiji, na jugu Francuske. Tamo je bila već jedna epizoda vrućeg vremena od 7 dana krajem juna i početkom jula. Kod nas je samo periferno to, da kažem, osetili. Evo sad je jedna druga epizoda, tako da će narednih dana na jugu Francuske i većem delu Španije, bolje rečeno, u kontinentalnom delu Španije, ne ono uz more, nego baš onom, u kontinentalnom delu biće temperatura do 40 stepeni. A samo da znate da je temperatura u Madridu i okolnim mestima od 40 stepeni svakog leta zabeležena. To kad bi bilo 45, pa naviše, to bi već bio baš izuzetak, retka pojava. Ali 40 stepeni u kontinentalnom delu Španije svakog leta se beleži, za razliku od priobalnih delova, obala, znači uz obalu gde je more, tamo su temperature za 5 do 7 stepeni niže, gledajući one maksimalne vrednosti, zato što od mora se vazduh manje zagreva nego od kontinenta, od tla. A u Španiji, pa u Portugali, na jugu Francuske, pa i u većem delu Italije, pošto nema dovoljno padavina u ovom prvom delu leta, zemljište se osuši, to jest osuši se biljni pokrivač, pa je zemlja bolje prima energiju sa sunca i automatski bolje zrači toplotu, a vazduh se zagreva pre svega od zemljišta. Kod nas, za razliku od njih, kod nas je bilo dosta kiše i u maju i u junu, pa donekle nešto malo u julu. Tako da je biljni pokrivač još uvek zelen i on na neki način amortizuje, ublažava zagrevanje vazduha od tla. Kada se, ajde sad ja kažem prognozu, uslovno rečeno kratko, znači kad se sad za narednih 10-15 dana... E, to me zanima šta se dešava u narednom periodu. Da, znači biće, ušli smo jedan sad suvi period, tako da kažem. Retka pojava kiše, to u vidu kratkotrajnih pljuskova, tako će u narednih 15 do 20 dana, najmanja, a verovatno i veći deo avgusta, biti jedan sušni period. Sa temperaturama oko? Sa temperatura, uglavnom, to u najtopnijim danima između 30 i 35. Znači, retko koji dan da će da pređemo temperaturu od 35 stepeni. Onda ne pričamo o onim rekordnim temperaturama od 40 i tako dalje. Biće i toga. Ali zbog toga što će biti malo padavina i što će biti, pa da kažemo, relativno toplo, pravo letnje vreme, biljni pokrivač će početi da se suši, pre svega trava, pa drugo niže rastinje. I onda će, kako dani odmiču tamo, biti povoljni uslovi da se i vazduh malo više zagreje, taj prizemni vazduh, a da ne pričam sad o eventualno mogućim drugim posledicama pojava šumskih požara i tako dalje. Kao što već ima u Portugalu takvi pojav. Da,
E pa da, od toga moramo... U tom smislu, znači, taj trend... Od toga moramo da se pazimo i moramo da budemo spremni, da spremni dočekamo ovakve upozorenja koje smo upravo čuli od vas. Vladimire, kada su ovako visoke temperature u pitanju, u kom smislu se vaše preduzeće, javno-komunalno preduzeće vodovoda i kanalizacija, uključuje među građane? Znamo da svake godine budu postavljene i cisterne širom grada i na koji način prosto apelujete i na negde racionalno potrošnju vode i tako dalje? Pre svega, kao i pred svako leto, pripremamo se tako što tokom sezone remontujemo naša postrojenja i pripremamo ih praktično za period kada su naši proizvodni pogoni, crpne stanice, a i sami distributivni cevovodi najviše opterećeni, a to je letnji period, jer je logično najveća potrošnja leti. Mi smo i ove sezone sve to obavili, tako da za sada nemamo nikakvih problema što se tiče distribucije vode, odnosno snabdevanja Beograda pijaćom vodom. Cisterne koje ste pomenuli u dogovoru sa gradom, dakle kao i svake godine, na nekoliko centralnih gradskih lokacija, trgova, dakle postavljaju se... Je li ih ima već sada negde? Sada ne, zato što temperatura danas mislim da je 28-29 stepeni. Tako da, ali čim pređe 30 stepeni Celzijusa, cisterne će biti postavljene. Kada se dođe do nekih otprilike 35, jeste i moment kada vi reagujete u dogovoru sa gradom i postavljate cisterne. Je li tako može da se kaže? Već kažem, na 31-32 stepena, dakle, postavljaju se cisterne, ali nije to nešto što je obaveza. Dakle, kada imamo raspoložive cisterne, mi ih možemo postaviti i na nižu temperaturi, jer gradski trgovi su uvek i sada kada su i raspusti i ljudi su na odmorima ipak puni, ima sve veći broj priliv turista, tako da nije na odmet da postoje neke cisterne odakle se građani mogu svežiti. Rekli ste nam da sve funkcioniše kako treba, radova nema. Ono što najviše može da nam škodi preko leta jeste da nestane vode u nekom trenutku. Je li ima negde sada trenutno radova na vodovodnoj mreži, prekida? Svakodnevno mi imamo radove na vodovodnoj mreži usled kvarova. Dakle, to je nešto što je uobičajeno i što na ovako veliku mrežu, na ovako veliki grad se dešava, ne samo u Beogradu, nego u svim gradovima koji imaju vodovodnu mrežu ove dužine koju mi imamo, a to je, podsjetit ću, preko 3.500 km vodovodne mreže. Dakle, kvarova ima svakodnevno, mi se trudimo da sa brojem ekipa koje imamo što brže izađemo na teren i u roku od nekoliko sati, dakle, kvar se otkloni. Ukoliko je, naravno, neki problematični, to može trajati do 6, 7, 8 sati, nije bitno, ali ako se radovi toliko produže, onda imamo cisterne koje obezbeđujemo za naše potrošače. Ali, kažem, to je uobičajan dan, da tokom dana imamo nekih desetak radova, odnosno kvarova na vodovodnoj mreži, a pogotovo kad su ovo sad, kao što i gospodin Deljković kaže, ovo nisu ekstremno visoke temperature, a to mi vidimo pre svega po potrošnji vode. Dakle, mi još po potrošnji nismo dostigli neki letnji pik koji je uobičajen za leto. Ali možete da nam kažete neke cifre? Koliko je trenutna potrošnja ukupno na teritoriji čitavog grada je oko 3.500 litara u sekundi. Dakle, Beograd trenutno troši 3.500 litara u sekundi. I to je negde u proseku za sada. To je u proseku za ovu temperaturu sasvim uobičajeno. Dakle, mi imamo duplo veće rezerve. Dakle, naši proizvodni kapaciteti su negde na 6400 maksimalni. Dakle, ima sasvim dovoljno, što se kaže, lufta da se ta potrošnja i poveća. I naravno da kada temperatura dostigne 35 stepeni, ta potrošnja se povećava. Ali naravno da nije normalno da ako se u određenim delovima grada, u određenim pravcima poveća 6, 7, 8 puta, onda je nama to indikator da se ona ne troši za piće i za spremanje hrane i održavanje higijene, već za neke druge stvari koje su zabranjene. Za neke druge namene. Nastavit ćemo razgovor u studiju malo kasnije da pogledamo jednu priču. Dakle, tropske temperature od oko 40 stepeni lakše se podnose pored vode. Proveravali smo kako je onima koji po vrućini moraju da rade. Temperatura koja ide i do 40 stepeni, a vi morate da radite i to na otvorenom. Među prvima na udaru su radnici gradske čistoće. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Kako je raditi na vrućini? Pa na vrućini teško. Teško je raditi pošto su jake temperature, pogotovo ovaj deo gde smo mi u centru grada. Je sunčana strana i mnogo je teže. Ali navikli smo,
navikli smo, kupimo hladnu vodu, stanemo na hlad koji minut da se malo osvežimo. Kad ono jako zapekne sunce, onda malo nam se zavrti u glavi zbog jakog sunca, jer peče i od ozdo i od ozgo i... Tako i beton? Tako i beton, tako i sunce. Ništa lakše nije raditi ni na pijaci. Kako je raditi na vrućini? Šta da vam kažem, bolje nego na njivu. Pa izdržavam, moram, šta ću. Stiglo je sad baš. Počeli smo da beremo, evo već četvrti dan. Kupila sam suncobran, da. Uzela sam ram, tako da ovako je bolje. Svaki radnik izdrži, ako ne radnik neće da izdrži sigurno. A radnik može da izdrži i sunce i hladnoću i sve. A snalaze se i ulični prodavci. Voda, lepeza i borba za kutak gde ima hlada je slika koju možete videti širom prestonice, a tako je i u celoj Srbiji. Po meni nije vruće. Nima vruće? No, nije malo. Dakle, dođe 40 stepeni? Nije 40, kad dođe ovde me upati ledovina, vetrić ovako duva. Prijatno kao da imam klima uređu. Malo više vode se popije, onda to su lepeze i prema tome izdrži se. Ali se kao što se izdrži zima, tako se izdrži leta. Meni ne smeta. Jesam starija baka, ali mi ne smeta. Uzmete malo vode, popijete? Kad dođem ujutru, malo vodice, malo se zasladimo, malo pojedemo nešto i tako. I na kraju, često i naš rad na terenu ume da bude isto tako naporan, ali snalazimo se. Naravno da nije lako ni našim novinarima, našim reporterima koji naravno bez obzira koje godišnje doba moraju da izađu na ulicu, sve u cilju kako bi vam doneli dobre i zanimljive priče. Ali evo podnosimo nekako. Nedeljko Todorović iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda kaže da ovo ništa nije ekstremno, ali mora biti Nedeljko da je nešto u onom našem subjektivnom osjećaju koji se često u poslednje vreme provlači kao termin. Hoćete li nam objasniti taj termin, kako se zove, indeks toplote. Kao što postoji indeks hladnoće, postoji indeks toplote. Samo što je indeks hladnoće u zimskom periodu kombinacija niske temperature i jakog vetra. A u letnjim mesecima zbog pojave visokih temperatura u kombinaciji sa vlažnošću vazduha dobija se taj indeks toplote. Znači, to je neki fiziološki, tako da kažem, uticaj na ljudski organizam, ne sama vrednost, brojna vrednost temperature, nego i značajni podatak vlažnosti vazduha. U stvari da naše telo, kad je temperatura viša, to je vazduh, kad je temperatura vazduha relativno visoka, počinje na neki način da se bori protiv, im postoji odbrambeni mehanizam, a to je znojenje. Dobro. Znojenjem se postiže takva termoregulacija da znoj isparava. Da bi znoj isparavao, on mora da uzme toplotu iz podloge, znači tečni deo, znoj, tečnost. Da bi prešao više energetsko stanje, a to je para, mora da uzima toplotu, a uzima od našeg tela, sa površine kože. Znači, ljudski organizam se znojenjem brani protiv toplote. Što se bolje znoji, bolje se hladi. E sad, u tom indeksu toplote udela ima i brzina vetra i relativna vlažnost. Svi znaju kad izađu negde na plaži iz vode, pa su ohlađeni, uslovno rečeno, mokri su, a dune vetar, vetar pospešuje isparavanje te vlažne površine. Da li ona sad od znoja ili od vode, od kupanja, to je sad nije presudno. Znači, vetar pospešuje isparavanje i organizmu je prijatnije, kaže, hladi se brže. Tako važi, znači, negde na kontinentu, na rude plaže. Znači, vetar pospešuje isparavanje, bolje hlađenje, ali kad je relativna vlažnost vazduha visa, ona guši, sprečava to isparavanje i automatski organizam ne može dovoljno da se ohladi tim prirodnim načinom. Znači, morao bi da se dodatno vlaži vodom ili nekim drugim načinom da bi smanjio, to je da bi smanjio pregrevanje organizma. Dobro, hvala vam na detalj. Onda je obično te temperature, temperatura vazduha, obično se izračuna pomoću formule, taj toplotni indeks, to je temperatura je obično za 2, 3, 4 stepena viša od one temperature vazduha koja je kao realno, izmerena. Da. Dobro. Vladimire, samo za kraj mi kratko recite, dakle, dolazili ste nam i prethodnih sezona u goste i uvek smo pričali o toj nekoj neracionalnoj i zapravo vodi koja se troši ne u ove higijenske svrhe i tako dalje, da kažemo. Za sada smo u redu. I nema, kao što je Nedeljko rekao, ekstremnih temperatura, tako da ni nemate neracionalne potrošnje. Tako, obično kada imamo visoke temperature, pogotovo kako postoji neki
period od 5 ili 7 dana kada se vežu te visoke temperature, dakle preko 32-3 stepena, onda mi vidimo da potrošnja rapidno raste, a kažem pogotovo u tim prigradskim delovima koji gde se građani bavi poljoprivredom i da malo više pune bazeni, neracionalno troše vodu, se pogotovo primeti, tako da onda kada dođemo u mogućnost da neki građani nemaju uredno vodosnabdevanje, prvenstveno zbog svojih loših navika i zbog neodgovornog ponašanja, prvenstveno prema komšijama, mi ćemo izaći s takvim apelom, a za sada ne postoji potreba za tim. I bit ćemo u kontaktu, pa ćete i posredstvom naše emisije apelovati. Mnogo vam hvala što ste bili gosti letnjih 150 minuta i kako da leto prođe, a da mi ne odemo na more, odnosno plažu, idemo slikom do Ulcinja, tamo je naša Bojana Bojović. Bojana, izgleda da ni ti nisi odolela ovom kitesurfingu. Koliko ti zavidim na tom vetru, moram da ti to samo kažem.